Kako je jedan profesor u Srbiji poverovao u vest sa satiričnog sajta, koga je sve nasekirala montaža o koncertu Baje Malog Ninđa u Novom Sadu, na što smo se još nasankali u nedelji u kojoj su svetski moćnici iz Davosa upozorili da su lažne vesti najveća pretnja svetu u naredne dve godine. Moji gosti ovoga jutra su Robert Čoban i Dejan Vuk Stanković. Dobro jutro, došli. Dobro jutro. Hvala vam mnogo što ste ovde ovoga jutra. Evo, Roberte, najpre to pitanje, dakle, imali smo ovo, mi smo jutros o tome pričali, jedan profesor u penziji napisao je tekst u Danasu u kojem, između ostalog, navodi ovu lažnu vest, odnosno vest satiričnog sajta Newsnet, koju dobro poznajemo svih ovih godina, a tiče se nečega što je navodno izjavio Aleksandar Vučić, nije naravno, to je bila vest na Newsnetu. Imali smo i ovu priču oko koncerta Baje Malog Ninđe, neke stranke su zbog toga izdale saopštenje, tražuju da se zabrani taj koncert. Imali ste Ilona Maska koji govori da je poreklom, jel tako, iz Like, pa je onaj čovek sa Nestorovićeve liste kod vas ili na K1 negde je rekao, eto, otkriću vam čovek je rodom iz Gline. Da, da, ja sam samo nabrala ovo sad što smo imali poslednjih dana. Da, da, to je protekli mjesec dana sve. Jeste, da, da. Sad, kako tako lako nasednemo na lažnu vest? Prosto ljudi su skloni da veruju u ono u što inače veruju. I sad ako oni misle, evo, Novi Sad je toliko propao, Balaševića nema, ne održavaju se ti koncerti, juče je bila Bogojavljinska noć i ništa se nije desilo, porodica Balaševića nije ništa organizovala, prošle godine jeste. I nekako ta vest je njima svima došla, mogu da kažu, evo, Novi Sad, šta si dočekao, propadaš. Ja sam, čim sam video da je plakat na latinici, meni je bilo odmah jasno da Baja Malog Ninđa ne bi pravio plakat na latinici, a Bogojavljinsku noć. I čim je, naravno, niti bi stavio da je Bogojavljinska noć, ali on je tu halu Spensa već punio. Znači, to nije nikakva, ne bi bilo nikakvo čudo sledeće godine da on zakupi i da napuni, ali su ljudi skloni da kažu, evo, to je još jedan dokaz za nešto, ili neko ko želi da veruje da je Elon Musk Srbin će reći evo ga, konačna potvrda, zato je uzeo brend Tesla i tako dalje, ili taj, ako ima nešto protiv Vučića, on će iskoristiti ovaj... To sve, mislim, bilo je, naravno, 100 stvari, bili su i odličuveni perači prozora koji padaju na svaka 2 sekunda, tako da prosto jako, jako treba voditi računa, pogotovo na društvenim mrežama gde mi to brzo listamo, snimci, videli smo kada je bilo ono u kibucima 7. oktobra, znači napad Hamasa na Gazu, pojavio se neki snimak neke dečice u bukvalno kavezu nekom kao za kokoške. I odmah je bilo, evo, Palestinci, Hamas drži malu izraelsku decu otetu u kibucima u kavezu. Reče neku snimku starom 5 godina gde je neki morbidna šala nekog oca bila. Znači, svi koji se bave javnim poslom, mi iz medija, političari, analitičari, treba 15 puta sada da provere, pogledaju, razmisle da li je nešto logično, pa da provere pre nego što bilo šta izgovore i napišu. Pa zanimljiva je ta priča iz Davosa o lažnim informacijama. Oni su je doveli u kontekst izborne godine, kako je 2024. Zato što su smatrali da lažne informacije mogu da dovedu do ishoda glasanja, čiji se ishod onda može osporavati sa stanovišta demokratskog legitimiteta. I sad, mi smo imali izbore nedavno i imate tu školski primer dezinformacije. To je priča da je glasalo 40.000 ljudi iz Republike Srpske, koji navodno nisu zbog svog boravišta mogli da glasaju. Posle 3-4 dana kada su ti koji su tu priču plasirali i inicirali čitavu lavinu protesta, ta priča je nestala. Jer 40.000 ljudi da dođe u Beograd, to bi se registrovalo. Bila bi kolona autobusa od 15 km koju bi si svakako videli na graničnim prelazima između Srbije i Republike Srpske u tom izbornom danu. A drugo, vi ne možete da znate i da dođe 40.000 ljudi za koga oni tačno glasaju, jer oni glasaju za paravana, glasanje je prosto tajno. Ali to je ušlo u javnu sferu kao dezinformacija koja ona onda inicirala one neuspešne, doduše i nasilne demonstracije u Beogradu. Evo sad, bilo je dovoljno da predsednik Srbije sedne i razgovara samo sa potencijalnim investitorom u rudnik litijuma u Lozničkom kraju, da krenu ponovo dezinformacije oko toga
Iako je samo rečeno, hajde da pričamo o tome, da pričamo o mogućnosti eksploatacije i tako da. I tu je onda krenula priča kako je SNS izgubio izbore tamo u Lozničkom kraju. To je školski primjer dezinformacije. A na 88 mesta gde su izbori održali, izgubio je SNS samo na dva i to sa ne baš nekom velikom razlikom. A na 86 je pobedio. Pri čemu na 40 izbornih mesta su samo SNS i SPS dobili. Glasove preko cenzusa, da. Ne, dobili su samo glasove. Sve stranke koje su bile za moratorijum, za litijum, su izgubile. Nisu ušli u parlament. To su, ne znam, Dveri i POKS, Dveri i onda DSS. Nije Dveri, kako se zove, Dveri i Zavetnici i Vuk Jeremić. Dakle, oni su bili za moratorijum pa su izgubili. Dakle, ali plasirana dezinformacija da to sad sve već gotovo, a politički se zapravo prepokrilo ono što se dogodilo. Da ne pričam, naravno, o ovim dezinformacijama u upotrebi sumporne kiseline, ugljen dioksida koji se vezuje tu. Dakle, mi stalno ovde imamo na različitim nivoima prosto jedan plasman dezinformacija i imamo školske primere toga na raznim nivoima. Od politike, preko privrede i energetike, do nekih događaja koji se tiču ličnih života političara, koji su možda čak i najintrigantniji za to, jer oni ljude najviše interesuju. I to je ono gde nema brane od toga. Ja se tu slažem sa gospodinom Čobanom. Jedina brana vam je zdrav razum. Tehnološki vi ne možete u ovom vremenu to da uradite. A i generalno gledano, neka šira slika, neki širi duhovni kontekst je vreme post-istine. Dakle, nema istine kao takve, nego istina postoji u mnoštvu različitih likova. I ona vam se objavljuje prema sugestiji, ne prema sadržaju. I drugi element je jedan potpuni nedostatak jednog čvrstog moralnog i koherentnog moralnog poretka koji bi vam uneo ograničenja u pogledu toga što možete da kažete u javnosti. S druge strane, imate tehnologiju difuznog i brzog širenja vesti, uključujući i dezinformacije, koja onda može da stvori paniku, haos i da inicira, recimo, ulične proteste, kao što je to bio slučaj recimo kod nas po pitanju legitimnosti izbora, na koje su svi izašli, na kojima su svi imali kandidate, na kojima su svi učestvovali u kampanji i na kojima su svi imali kontrolore. Dakle, prosto ovo što se u Davosu raspravljalo sa političkog stanovišta ima veliko opravdanje. Jedino što jeste problem je kako izvršiti neku reinvenciju nekog informisanog odlučivanja građana u uslovima u kojima živimo. Da, kad je reč o zapravo tim lažnim vestima, najveća opasnost je, kako je rečeno u Davosu, da se odluke političke donose na osnovu lažnih vesti. Mi smo imali, na primjer, i lažne sagovornike. Sećamo se svi onog nedavnog primjera u Danasu kada su intervjuisali čoveka koji ne postoji. U današnje vrijeme je vrlo lako se očigledno nasedne na te... Pričali smo ovdje mi o lažnim fotografijama. Sada zaista sve možete da predstavite da je onako kako nije. Više ne možete da verujete svojim očima. Je li to naš najveći problem? Da, tehnologija je tu novost. Priča o fake news, o lažnim vestima je prosto negde tamo 2016. kada je Trump došao na vlast. Onda smo pričali samo o tome i to se prosto dešava pa se dešava. Ovo što je novo, protekli godinu, dve dana, to je to što pravi veštačka inteligencija. Vi imate na društvenim mrežama, recite koja od ove četiri fotografije mačke, možda si videla to, je originalna maca neka, a koje četiri je potpuno generisana. Vi ne možete golim okom, ne znam nijakako da to prepoznate. Znači, vi danas sa tom tehnologijom koju pravi veštačka inteligencija možete sve. Možete svakog da ubacite u bilo koji kontekst, možete u svačija usta da ubacite boju glasa, govor, sve, da izgovara nešto za što onaj koga ne voli će reći pa da, evo, i već da kaže. I onda, ako se to desi, ovo što smo pričali uoči, baš neposredno uoči izbora ili u izbornoj ćutnji. Ili posle izbora. Ili posle izbora, da, ako je reč o rezultatima, ali kada reč o odlučivanju na izborima, znači, da li su društvene mreže predmet izborne ćutnje? Nisu, je li tako? Mislim, jesu za političke aktere, trebalo bi da budu. Ali za neko ko nešto radi ispod žita i plasira nešto u subotu uveče, noć pred ovo, da je neko nešto izmontirano rekao, dok taj to demantuje, dok to izađe, može...
5% glasača da donese odluku vođenu nečim potpuno isfabrikovanim. Ali ima jedna stvar koja tu u stvari najopasnija. Pored ovih neinformisanih preferenci, kako se to stručno kaže, ili neoblikovanih dovoljno na činjeničkom osnovu faktora odlučivanja, postoji neka vrsta ravnodušnosti koju ljudi imaju prema učešću u politici kao posledica zatrpavanja lažnim vestima i neuverljivim interpretacijama koje zvuče, a nemaju sadržaj. Vi ćete onda dobiti nešto što je strašno negativan efekat za demokratski proces, a to je pasivizacija ljudi. Jer kada ih vi zasipate, recimo, sukobljenim interpretacijama nekog događaja, procesa ili nekog aktera, i stalno reprodukujete to vrlo intenzivno i difuzno kroz te društvene mreže, kroz televiziju, kroz performanse na ulici, vi prosto možete da dobijete kao efekat povlačenje jednog značajnog dela ljudi iz političkog procesa, njihov okret ka nekim drugim sadržajima i onda dobijate ono o čemu oni u Davosu skreću pažnju, a to je deficit legitimiteta prosto izbornog procesa, jer što manje ljudi učestvuju u izbornom procesu, vi imate manje legitimitet kao takav. Vi recimo u Srbiji nikada ne možete, sad da li to stvari jednim delom i biračkog spiska, ali vi u Srbiji nikada ne možete da dođete do 60% i nešto malo iznad toga ljudi koji učestvuju u glasanju. Dakle, to vam je jedan indikator kako cela ova društvena, medijska i politička konstelacija utiče na pojedinačnog građanina. U, recimo, razvijenim demokratijama procenat izlaska na nacionalne izbore preko 70%. Pa ja, i mislim da i kod nas, ako se pogleda realan broj birača, o tome su govorili, mnogo puta smo govorili o tome, tu ste u pravu. Realno oko 75%. E, ne, pazite, tu ste vi u pravu, ali zašto onda naši birački spiskovi nisu pročišćeni i zašto to nije zajednički napor svih aktera koji su neposredno za to zainteresovani. Jedno je što mi pričamo u studiju, ali postoje ljudi i u državi, postoje ljudi u opoziciji, postoje ljudi u vlasti koji to treba da urade. Pa da onda imamo... E, to vam je isto poluinformacija koja je dezinformacija. Dakle, vi kažete ako je 55, 56, 57%, da je to u stvari 70%. Da. Zašto to nije onda i pravih 70% koje vam pročita RIK kada objavljuje konačne rezultate? Pa, zato znate sami što su neki ljudi žive već godinama u nekim drugim državama, kod nas se nisu odjavili, boravište i to je to. Pazite, ali ta informacija je u stvari netačna informacija koja ide u sferu i koja opisuje vaš politički trenutak. Mnogo bi bolje bilo kada analizirate ukupno, na primjer, sliku srpskih izbora, da kažete učestvuje 70%. Dakle, legitimno je sve ono što proistekne iz takvo visoke izlaznosti. Da, da. Bilo da je reč o odnosima snaga političkih, bilo da je reč o javnim politikama koje onda upravljaju zemljom. Ovako, sa tim nedovoljno tačnim informacijama, koje se onda ubacuju u različite interpretativne kodove, vi zaista stvarate konfuziju kod građana i oni ne mogu da znaju zapravo šta se dešava, a kad ne znaju šta se dešava, ne mogu onda ni da aktivno učestvuju u političkom životu. Da, sad, ono što mi svi znamo, je, mislim da znamo da smo mi na neki način bili žrtve upravo tih lažnih vesti koji su širili razni moćnici u svetu, među njima je recimo Jamie Shea uoči bombardovanja Srbije, a na nekom širem planu to je Alistair Campbell koji je praktično odgovoran za bombardovanje Iraka, koji je govorio o tome da oni posjeduju nuklearno oružje i znamo šta se posle dešavalo u toj zemlji. Kako sada vidite to da posle toliko godina se priznaje dakle, da su te lažne vesti veliki rizik za čovečanstvo? Pa, priznaje se na nekom načelnom. Sad niko od tih da vlada neće izići. Sad vlada, da, konkretno Sjedinjene Američke Države, Velike Britanije, kaže da bila je lažna vest da Saddam Hussein, ne znam, priprema to i da, to i na bazi toga smo mi njega napali, izginulo je stotine hiljada ljudi, ne znam, hiljade naših vojnika, uništene zemlje. Čitao to, naravno, i na drugoj strani, ni ruska strana nema nikakav dokaz da su sad tu neki nacisti trebali da dođu na vlast u Kijevu i tako dalje. Znači, to velike sile
sad u Davosu je to rečeno načelno da je to opasnost. Ja da, da, ali ne kažu naravno jeste, za ove slučajeve. Naravno, ali mrtvi da. Su mrtvi. Svi, od svih tih događaja je prošlo godinu, 5, 10 ili 20. Bilo je šta je bilo i ja se bojim da, da će i u budućnosti biti tako da će nasedati prosto javno mnjenje ako neko lansira da neko tu sad nešto sprema protiv, protiv neke sile i ajde počinje rat i onda kad se 10 godina sazna da je nešto bilo lažno, da neke žrtve nisu bile žrtve, što je uz današnju tehnologiju, kao što smo rekli, još tri put intenzivnije moguće, ovaj, bit će prekasno. E, ima jedna interesantna stvar, Marija. Ta sesija o kojoj mi govorimo danas u Davosu, imala je dve vrste rizika. Jedna je rizik od klimatskih promjena, dakle od prirodnih procesa koji se dešavaju na našoj planeti, i drugo je rizik koji se tiče dezinformacija koji stvara čovek. I jedno i drugo stvara čovek. Ovo stvara kroz, naravno, emisiju CO2 zračenja i sagorevanja tih tradicionalnih fosilnih goriva koje prave efekat staklene bašte i generišu klimatske promene, naravno uz naravno promenu u istoriji prirodne zemlje, koji je isto tako faktor toga. Pitanje šta je veće, šta je manje, to je sad za drugu neku vrstu diskusije. Ali ovde je drugi rizik vezan za medijsku sferu i njen uticaj pre svega na politiku. Verovatno i na biznis. Pazite, i u biznisu mi možemo da govorimo o dezinformacijama koji menjaju izgled tržišta, menjaju izgled ulaganja i tako dalje i tako dalje. Dakle, interesantno je da je sad ta priča podignuta na jednu viši, na jedan viši nivo opasnosti i rizika nego što je inače to bilo. Pa i kod klimatskih promjena je, evo, imali smo pre par meseci informaciju da zbog klimatskih promjena Severno more, koje je jedan deo godine bilo potpuno zaleđeno, će postati potpuno plovno. I sad Kinezi, ako želi da transportuju nešto do Evrope, neće morati da koriste ovo sad problematično Crveno more, Suetski kanal i tako dalje, nego će moći iznad Rusije, znači između Rusije i Arktika to da uradi. To potpuno menja, ako se to zaista desi, potpuno menja geopolitičke fokuse, menja rute, logističke, sve. Znači, to su stvarno, koliko god delovale neke stvari nepovezane, jako su povezane. Kad ste pomenuli taj deo sveta, pa ne zaboravite onaj incident oko Severnog toka. Tu ste imali bar pet različitih u Baltiku, scenarija da, u Baltiku, šta, ko je zapravo minirao Severni tok. Da li su to Rusi, da li su to Amerikanci i Norvežani ili neko treći. Ali vi ste imali paralelno s tim događajem koji menja energetsku konstelaciju i političku, geopolitičku konstelaciju u Evropi, vi ste imali paralelno s tim rat informacijama. Tako da svaki događaj, pa na dnevnom nivou to imate čak i u našoj zemlji koja tehnološki možda ne zaostaje toliko, ali nije na taj način izložena svemu tome kao te velike sile. I vi kod nas imate rat dezinformacijama na društvenim mrežama, čak i onda kada ste u nekom postizbornom mirnom periodu kada treba se konstituišu organi vlasti i sl. Dakle, to je prosto neminovnost ovog sveta u kojem živimo i na to treba se navikavati. Kao što smo se navikli na oprez po pitanju virusa, epidemija i nužnosti vakcinacije, tako morate da naviknete svoj razum na veće preispitivanje onih sadržaja koji čujete na medijima po raznim osnovama. Da. I na samom Davosu je također bilo tih lažnih vesti, pa je odande izašla, odnosno informacija, ovaj satirični snimak, ne znam da li ste to videli, umetnik Kadamona i Manija. On sa govornice upućuje navodno psovke ovom osnivaču Klausu Švabu i svi su sa oduševljenjem to propratili. Na kraju se ispostavilo da je to obična montaža. Ali, evo, i kod nas je bilo, mi smo jutros pričali, na primjer, ne samo na društvenim mrežama, je vrlo često se te informacije na društvenim mrežama preuzmu i na mainstream medijima. Jutro smo pričali, ovdje je bio Dragan Vučićević. On je također bio predmet, odnosno žrtva jedne lažne vesti. A da, za ono i... Za ono navodno šmrkanje u sred emisije. Da, kad je rekao nekom u studiju, valjda preko mikrofona, da. Nešto, oni pomislili da on... I to su preuzeli mediji. Znači, nije to ostalo samo ne, to u društvenim bilo. Mreže. Meni su čak rekli kao neku zapanjujuću, ja svi što je uradio u programu, jer što je uradio pa su, glavu. Ali, da, ali, komentari se to. Da, da. I sad, jesmo li krivi
mi koji poverujemo eventualno neku lažnu vest ili oni koji je plasiraju. I onda se i to nekako izokreće. Pa kao evo dokle smo mi došli, u kakvom smo kad mi možemo u to da poverujemo. Pa da, naravno, ali mislim da je problem generalno i medija, pa i ove sfere, to što su mi u rovovima. Iako mi nešto loše mislimo o nekom akteru, mi ćemo odmah da poverujemo i da on šmrče i da je on uradio ovo i da uradio bilo šta. Isto tako, ako mi nešto dobro mislimo, mi ćemo naći 100 razloga da čak i autentični snimak predstavimo da je ovaj, da je fotomontaža. Da je režira. Tako da je zaista to, tu se potpuno slažem, ta količina i taj haos koji se tu desio demotiviše mnoge ljude. Ljudi kažu, ma neću više ni da razmišljam, ni da glasam, ni da komentarišem na društvenim mrežama, ni da bilo šta, jer prosto ljudima je to opterećujuće. Naravno. Vi, kad su bilo, često se pominju te demonstracije 96. 97. Vi znate, je li to Vuk Drašković, to je Vuk Drašković. Je li to Vesna Pešić, to je Vesna Pešić. Je li ona to rekla, jeste rekla. Je li izišlo puno ljudi, jeste. I tu nema nikakvih, tu nije bilo dilema. Milošević pokori, je li imate dokaz da to imamo? Znači, sve je nekako bilo jasno i sve. Danas se ljudi prosto smore. Ovi tvrde ovo, ovi tvrde 40.000. Ali evo taj slučaj, sad mi je palo na pamet. Sad, taj slučaj, dakle, kad smo imali onaj zaista pokušaj nasilnog ulaska u Skupštinu grada na protestima, posle toga dva dana nas su u nekim medijima i neki političari ubeđivali da to oni nisu bili, da su to neki ubačeni elementi. Iako smo mi videli te ljude uživo u prenosu, šta rade? Znate šta? Ali mi ne znamo da li ste ubačili, ali opet je krivica njihova. Ali znamo, Robert, jer smo videli te ljude, smo videli njih, baš te lidere. Pa ne, oni su prikazivali tog nekog koga policija udara, a posle ga Gašić posećuje u bolnici. To je bio ključni dokaz. Ali mi smo gledali kako je to počelo. Ovo sve o čemu mi posle pričamo. Da, neki ljudi su zaista poverovali da su to neki nepozmaskirani ljudi tamo bacali. Imate samo jednu stvar, Marije. Pre nego što su ti ljudi došli ispred RIK-a, a onda sutradan ispred gradske skupštine u Beogradu, u stvari ispred Starog dvora, tu nije gradska skupština, nego je sedište gradonačelnika gradske vlasti. Vi ste imali nekoga ko je huškao u medijima i na društvenim mrežama ljude da tu dođu. Na tom skupu su pozvali da se ide tamo, ali dobro, o samom nasilju govorim. Pazite, imate i snimke nekih od ljudi koji su neposredni akteri političkog života, koji su ispred tih vrata. Da, naravno, o tome ja i pričam. Kako se lako nasilju... Tu nema, pazite, tu ima, nije tu dezinformacija, to je sad reinterpretacija toga da bi vi pronašli moralni i politički alibi kad vam neko kaže vi ste nasilnici, a zovete se Srbija protiv nasilja. Tu je problem s tim. Što nema te tačke da se jasno zna šta je crno, šta je belo. Da li u tom smislu, ipak sad kad pričamo o tome, ipak samo smo govorili o tome da tradicionalni mediji polako gube značaj, uticaj i tako dalje, da ipak je bitno da postoje ti tradicionalni mediji, da znate da prosto onaj ko vas nije nikad slagao, malo je verovatnoća da će vas ponovno slagati. Pa ne, oni bi trebali da su verifikacija nečeg što je zaista autentično. Ako vi kao tradicionalni dnevni list ili televizija pozovete u goste nekoga, razgovarate s njim, stavite brend svoje televizije ili lista, ljudi veruju da je taj bio. Kasnije će se to seckati na TikTok i ljudi će gledati i u drugim formama, ali ja mislim da će to i biti osnovna funkcija tradicionalnih medija u ovoj džungli i šumi koja je stvorena, da prosto imate nešto. Naravno, i tu je moguće da vas neko iz nešto u veštačkoj inteligenciji ubaci da ste rekli ovo ili ono. Ali prosto tradicionalni mediji, gde je svaki čovjek postao medij u zadnjih 10 godina kako su društvene mreže, ali ipak su mesto gde vi kažete ok, to se zaista desilo, ali i tada treba da proverite. I tada, i ovaj razgovor, sad neko, ja mislim da bi mu trebalo 15 minuta da izmontira da smo nas troje, ko zna šta izgovorili. Pričali, da. I sa mojom bojom glasa, sa tvojom bojom glasa, Denom... A to da ne pričam kad iseku 10 sekundi, pa onda ne znate šta ste rekli pre toga i posle toga, ali ovo je bitno meni, ovo je uživo program. Da, nema laži, nema prevare. Ja zato radim samo uživo. Tako da ovde nema laži, nema prevare. Sve je autentično. Pa jeste, ali ima jedna stvar. Recimo, ja pratim malo i sport. I ima jedna interesantna stvar. Recimo, igračima Reala Madrida u fudbalu i Barcelone
Njima je zabranjeno čitaju pred velike utakmice društvene mreže. Znate zašto? Da bi mogli da se fokusiraju na utakmicu. Tako i ovo. Ja mislim da bi ljudi, kada se bave javnim poslom, makoliko to bilo značajno, zbog svog unutrašnjeg mira, zbog kvaliteta poruke i argumenta koji će da iznesu u javnost pred građane, ovo što vi kažete uživo, oni bi trebali da stave u zagrade to, pa da se time bave neki iz njihovih timova post-festa. Sad mi je palo na pamet šta bi Roger Ailes rekao za današnje medije i za današnju medijsku javnosti. Roger Ailes je anticipirao ove današnje medije. Apsolutno, da. I on je samo sa tradicionalnim... Tu iluziju o informisanju. Pazite, Roger Ailes... Samo nije imao te alate tehnološke tada koje imaju danas. Ali je iskoristio optimalno tadašnje tehnološke mandate resurse da proizvede prosto jedan univerzum značenja koji je podigao njegovu političku opciju. Tako da je Roger Ailes zapravo, ajde da kažemo, preteča ovoga. Kao što je Alistair Campbell, možda koga ste pomenuli, neko ko je to do kraja doveo u pogledu primene. Obojica sa vrlo diskutabilnim, čak i štetnim posledicama i po ta društva u kojima su bili, i po svet, pošto su te države vrlo moćne i Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija vrlo moćne. Da. Hvala vam mnogo što ste bili ovde danas. Hvala tebi. A vi ostanite sa nama. Da, zaboravila sam. Dobite, a nisam tela da zaboravim. Ovaj magazin Ski U. Promenili smo malo pre ove globalno otopljavanje, globalno zagrevanje. Ova slika iza nas govori u prilog o tome. A šta se tu sad bitno menje kad reč o planinu? Baš kad smo radili ovaj Ski U magazin, došli smo recimo do podataka koliko je skijanje kao, da kažem, disciplina ugrožena od toga da se menjaju navike milenijalaca i ovih zumera koji će, ako imaju novca, radije otići u neka tropska mora i ležati sa mobilnim telefonom u ruci nego se tu nešto mučiti da bi se skijali. I da globalno otopljenje ugrožava mnoga skijališta širom sveta, čak banke odbijaju da kreditiraju nove projekte ukoliko se oni grade ispod 3000 metara. Prosto ne veruju da će biti u stanju da vrate te kredite. Tako, ali s druge strane, skijanje, i to je ideja Olimpijskog centra Jahorina i nas, da propagiramo aktivnost, da mladi ljudi ne sede samo s mobilnim telefonima, nego da iziđu malo na svež vazduh, da li da šetaju po Beogradu ili skijaju po Jahorini, i to je ideja. Za koliko imamo vremena? Nemamo. Sve nam je isteklo. Ja bih samo pitao Roberta jednu stvar kratko. Vi ste rekli ciljna grupa su mladi koji imaju novac. A zašto za jedan medij nisu interesantni mladi koji nemaju šanse da zarade novac? I da li postoje inputi kako da oni, recimo, u ovom društvu... Sad nam otvarate temu, nemamo vremena, nije fair.